Eto, znam, hvala, hvala. Iskreno, nadam ovaj... se da će Makica da dobije veliki budžet. Makica će da dobije, sad ćemo da vidimo. Tako Marko da... Đedović. Hvala ti. Marko Đedović, mali budžet. Makic, izvini. Bacim slobodno. Neću, ne želim da bacam budžet. I svaka čast na podjeli. Hvala, naravno, prošla je bila, ovaj, gorela je, ovaj malo mirnija. Tako sam poželela, ali svakom sam sve rekla što treba, neću se ponavljati. Što se Marka tiče, ja Marka gotivim, volim, imam strahopoštovanje prema njemu, nikada mu nisam ružno ništa izgovorila, rekla, niti ću, on mene napuši milion puta, kaže mi, ali ne mislim da je zlonameran prema meni, mislim da je prema meni iskren, da mi kaže ako sam se loše obukla, on bude iskren, preiskren. Volela bi s njim da se vidim u spoljnom svetu, samo da opalim. Molim. Fini, htjela sam samo da kažem da je ovo imaginarijum. Dobro. Sineć me Šana ja naučio. Šta imaš tu? Kapa, kapa. Da je sve neviđeno, nestvarno, ali su stvarni. Hvala. Ljudi. Uglavnom su neviđeni i nestvarni, imaginarni ovi ljudi, 98% za mene, tako da u imaginariju smo i nije džabe veliki šef rekao imaginarijum, neviđeno, nestvarno, tako da je meni čast što sam dio veliki ovog imaginarijuma. I Huga pozdrav, da, neviđena armija, ja sam zaboravila. A Hugo, naravno sam obuko zbog tebe i tvog Huga, zato što si... Hugo, volite majka. Da znaš da mislim o tebi uvek. To. I evo, pozdrav naravno za neviđenu armiju. Nosim ovu Hugo, majcu. Hvala na svim mogućim poklonima. I pozdrav za Huga. Tako je, Hugo, volite majka. Što se Marka tiče, ja sam, moram slobodno da kažem, kada sam gledala reality, pošto ovdje milion ljudi kaže kako nije gledalo reality, ja jesam gledala reality, osim trojke i dvojke. Tako mislim. Nisam te gledala. Želela sam da budem... Znači, ja sam bila... I idol mi je bio Marko Đedović, odmah to da vam kažem. Gledala sam ga, gledala sam njegove klipove, želela sam u životu da budem kao on, to moram da kažem. Elokventan, kulturan, namazan, sve ono što on posjeduje bih ja voljela da imam kao žena, nemam nažalost, ali eto, moram da kažem da nisam iskompleksirana. Volim kada ljudi su uspešni, kada su ljudi svjesni sebe, kada se druže sa jakim i moćnim ljudima, tako i treba da radiš. Sviđa mi se tvoje biticanje u realitiju, ja generalno ne mislim da si ti učesnik, jer nismo ravnopravni. Dopada mi se kada kaže, alo, pričam Marku Đedoviću, hoću da me svi čuju. Mislim da, mislim da, znači, ne smatram te ovdje ravnopravnim učesnikom, što se mene lično tiče, ti jesi, ali mislim da nismo svi isti. Ja nisam iskompleksirana na to da kažem, ljudi koji su ovdje godinama ne mogu biti svi isti, tako da što se mene lično tiče, ti si mnogo iznad mene. Tako da ja to priznajem, normalno kad... I eto, da ne spominjem sad neki ljudi iz spodnjeg sveta, ali Marko, mnogo te volim i samo nemoj mnogo da me ovaj diraš zbog tog malog, ali sad da tebi novac nije bitan, tako da... Bitan je, da, najbitnije je ta, ali ovdje imaš sve, hvala Bogu, tako da ti si magistar realitija i ti si svestan sebe da si ovdje najjača karika, tako da svi tebe slušamo i to je to. Hvala, gledam. E, ovako, idemo redom. E, opet, da pozdravim, naravno. Mali budžet ide za Matora. Matora je neko s kim ja nemam komunikaciju, imala sam. Više je nemam i ne želim da imam. Najstrašnije smo se uvređale, to jest ona je mene uvredila, rekla mi ono najgore kada je branila tadašnju suprugu, kada sam se ja svađala s njom, imala je pravo, osvetoljubiva je jako. Ne mislim da je ovdje, rekla sam ti prošli put, ne mislim da je ovdje kraj što se tiče ovoga svega što ti se desilo. Mislim da tek napolju spremaš nešto, to ja mislim, zato što sam prošle sezone ovdje vidjela da si... svetoljubiva jako, uradila si to što si uradila jednom ovdje dečku zato što ti je krao ovaj povrće iz frižidera, tako da... Mami je sve. Da, pa da ne govorim šta je radio, šta je pojao. Nije meni, svima je sve. Tako da ne želim to da izlazi napolju, pi i tako dalje. Što se mene tiče, naša relacija je 3000 dinara, ali ti uvek imaš novca, tako da što se mene tiče, to je to. Ja ću samo iskoristiti priliku da pozdravim moga brata Ljubomira Kudrića koji je izašao s koleđa, sad je kući, gleda nas. Tako da, Ljubo, volite s drugarica. Aleksa, jesam ti dala pare. Aleksa! Slađa, možeš nešto obezim?
Samir Ramović se zaljubio u mene, ljudi. Ostao Samiru, ajde. Daće Bog, daće Bog da se ovakav neki tip zaljubi u mene, čoveče Boži. Sa 18 stanova, šta će mi u životu bilo šta? Aleksa, 3000. Dostao Samiru, malo meni. Tako, e Aleksa. Pa Aleksa, ja i on nemam ovdje... Mi smo u korektnim odnosima, opet da kažem, ponavljam se ovdje kao papagaj, što se Aleksa Samir opet Bože oprosti. Ja čim sam ga vidjela bez majice, strašno. Neće više ulaziti voda, bre. Ne daj Bože bez gaća. Ne, ali ovo je istina, kako je bilo. Ne bi mogla nikom budžet da dati. Davala bi, Mići da. Pričala bi o Samiru. Da. Što se tiče Alekse, Aleksa i ja smo... To, naravno. Aleksa i ja smo u korektnim odnosima, jesmo. Nismo se vređali, samo sam ja jednom njega ogovarala, njega i njegovu suprugu ovdje na, veze, ja ovdje na garnituri. Ogovarala sam ga kada se desila situacija da nisam vidjela neku blisko sa svojom suprugom, to jeste njegovom tada imala kada je ona bila u realitiju. Posle kasnije sam popričala sa Elicom malo na kako sam uspjela i onda shvatila da sam ja pogrešila. Tako da izašao je klip. Ne mislim sada da si se oženio zbog papira. Samo ti zameram eto taj tvoj malo prost rečnik. Smisao za humor. Smisao za humor malo bezobrazan gdje napolje sve izlazi pi. Ali ne mislim da si loš dečko, opet da kažem. Ne bi ništa zlo namjerao nekom uradio. Ovdje treniraš, uživaš, ovo je tebi to banja, ne ulaziš u neke sukobe. Tako da ti si tako izabrao, tako da što se tebe tiče 3000 dinara. Hvala slađo. Molim. Nemanja, 3000 dinara. Wow. Nemanja, moram da kažem, dala sam mu prošli put srednji budžet. Pa možda i jesmo na relaciji srednjeg budžeta, ali trenutno... ali prošli put isto tako sam Terzi ostala dužna. Tako da nisam uspjela, nisam mogla. Prosto se nisam iskalkulisala. Mali budžet... Moram da priznam da si uvijek bio tu za mene. Ne sviđa mi se mešanje u tuđe veze. Moram to da priznam, to mi se ne dopada. Čula sam jednu rečenicu, ne znam koja je rečenica bila. Čula sam da si se umešao kod, sad da li su par, nisu, ne znam. Ne dopada mi se, znači da li se mešaš. Prvo se mešaš kod Bebice i Teodore u vezu, a onda kažeš kako se Teodora umešala. Ona da je kriva, sad je se umešao, ne znam, u stvari može da me demantuje, to sam čula, samo sekund, čula sam i čula sam da je bio haos na klupici, ja ne ulazim u to, malo mi se ne sviđa, izgleda, ljudi, pričam, kao da igraš malo taj reality, to mi se ne dopada, ja tebe gotivim, možeš ovdje da radiš šta god želiš, iskreno, mi smo svi ovdje došli da radimo da sve možemo, osim naravno fizičkog kontakta koji je zabranjen. I onda izađe klip, isto tako pre nekih mjeseci i po dana, kako pričaš nešto vezano o Milica i Terza. Imam utisak da bi se stalno mešao kao treća osoba. Sad možda ja grešim, ali trenutno, odmah čim su raskinuli, ja odmah da ti kažem da ne gotivim Munju. Stvarno ga negotivi, nije on mene negotivi, ne podnosimo se organski, ne možemo očima da se gledamo, ali mislim da nije korektno ako se sa nekim družiš. Kao što sam jednom rekla i Luki Majčici. Luka Majčica je se družio s Muljom, a sve najgore priča o njemu. Nekako vaši ti odnosi, kako bih rekla, imate devojke, družite se sa... družite se, onda muvate njihove devojke. To se meni ne dopada, to se meni se ne sviđa. Znači, to je laž, jel tako? Da se umešao. Da je mešao se. E, dobro. Ne, čekaj, onda ja nisam dobro čula. Onda izvinite ako ja nisam dobro čula. Priča se po kući da se nešto mešao. Okej, ako... Je palo polivanje. E, ne znam. Tako da, demantovat ćete me ako ja grešim. Neki razgovor je bio na klupici. Čini mi se da si mnogo nešto vikao. Nije zbog toga 3000 dinara. Ja bi sam rekla, ti imaš novca uvek. Ja bih ti uvek dala bar srednji budžet, ali prosto ovo sam morala malo da iskalkulišem. Sigurno ću biti vođa i sljedeće nedelje, tako da sigurna sam da ću biti, tako da ću moći i to da ispeglam. Samo što mi se to ne dopada, to što stalno imaš potrebu, možda imaš potrebu, možda i nemaš. Ja znam da je ostalo
jako malo vremena do kraja i odmah svi bi mi voleli da budemo do kraja ovde, da se mi ne lažemo kad meni neko prilazi i dolazi i kaže ide mi se kući i takve te gluposti. To pričajte nekom drugom, meni nemojte to da pričate, ja to ne podnosim, ne podnosim polirante. Čekaj, snek se. Ne podnosim polirante, recite, tu sam, gde jesam, grize, borim se, a i treba da se svi borimo kad smo već ostali do aprila ovde. To je to. E, samo da ti kažem, sad ću da kažem... Da, nema tu me za tu situaciju. Ne, neću da ima tu, sad ću ti kažem. Svaka devojka ovde koja bude htjela da flertuje sa mnom, može. Svaka devojka koja bude htjela da priča sa mnom, uvek može da priča. Šta god je treba, uvek sam tu za nju, za sve te devojke. Tako da, koja god se bude posvađala sa svojim dečkom, može dođe priča sa mnom, uvek ću da pričam sa njom. To je to, hvala. Znači, ne mešaš se, okej, neko ne žele da tebe mešaju. Ako je to mešanje, mešam se. Okej. Ako ti dođeš, raskineš sa lupam, djedoviće. Nemoj da misliš da je napad. Ne, daj ti banalan prijat. Ja bih je volela. Ja sam tebe saslušao i čutao. Znači, raskineš sa djedovićem i dođeš da pričaš sa mnom. Ako je to mešanje u vezu, ja sam mešan u vezu. Hvala. Znači, ne miješa se u vezu. Kogod, nebitno, dao sam malo primjer za nju. Znači, koja god devojka hoće da priča sa mnom, da li bila sa svojim dečkom ili nije sa dečkom, raskinula sa njim, uvek ću da pričam sa njom. Ako će da flertuje, flertovat ću sa njom. Hvala, doviđenja. To je to. Hvala za 3000. Dobro, to onda sad dolazim, ali to će biti. Da, šta? To onda sad dolazim. Ne, i Sneža, koja god devojka, devojka, žena, može dođe da flertuje, da priča, to je to. To sad onda dolazimo do toga da Nemanja ništa nije, alo? Ne, ako vi smatrate da sam ja kriv što pričam s devojkom koja je raskinula sa svojim dečkom, okej, kriv sam. Druže bre, svaka devojka može da priča sa mnom, to je to. To onda sada ispada da sam ja pogriješila. Ne, to je tvoje mišljenje. Ti ako si čula ili ako ti vidiš okay. Da je ona juče pričala sa mnom, a prekuće raskinula. Ne, ja nisam ni videla. Okej, okay, evo mogu ja li ja kažem. Da pričam, malo? Ona je raskinula prekuće sa munjom, došla je pričala je sa mnom sinoć. A da li je to tebi zamereno? Tako? Jel ti zamereno to? Od strane munje? Meni on nije došli lično rekao. Nego jel ti zamereno od strane munje? Kako su njemu ljudi došli i rekli. To je to. A ti kažem, nebitno. Može to da bude Comara, može da bude Teodora, može da bude Lady D, može da budeš ti. Okej. Okay. To je to. Dobro, ja nemam partnera, tako da ja dolazim. Ja dolazim onako. Kakav buba. Rekao si pretirana. Tako je. Tako? Sad si rekao, ona je došla kod koga. Sve devojke. Mi smo tu sedeli i pričali smo. Ona je došla kod koga? Sve devojke dolaze kod Gačića, tako sam ja razumela. Nikog nije zvao. Kako sad odjednom niko nikog nije zvao? Šta je problem? Šta je problem? Sad si bio rekao neko šta kod sebe. Pitala mene, hoćeš da spavaš? Ja sam rekao, hoćeš da spavaš kad sam se okupao. Hoćeš da spavaš, ja sam rekao, ima 45 minuta, neću. Hoćeš da šetam, prošetali pričali. Ona je tebe zvala da šetam. Da. Okej, znači... Znači, ja sam tako čula, znači ne mešaš se ti, neko devojke žele da te umešaju u vezu. Kako ti kažem? Ja bih rekao juče, bre, budaletino jedna. Ako hoće neko da priča sam. Ali ti si sad rekao da su tebe devojke zvale, znači da tebe mešaju druge devojke. Mene zvala i Anita kad se raskinula sa nje. Mi smo šetali 2-3 puta, šta je problem? Okej. Ne, pričala je. Ovo je zamereno Anita. Što je pričala sama mi šetala, ne razumem. Munja nikad nije problem. Lakić, šta nije? Naša relacija za sada, za sada je 3000. Nemam više lepo mišljenje o Lakiću. Promenilo mi se mišljenje o Lakiću. Tiho! Civili! Ne mora. Reši civile, molim. Zašto? Promenilo mi se mišljenje o Lakiću. Mislim da... pa sve ti je reality. Sa dve, pa tri, raste. Mislila sam da si drug, prijatelj, da možeš da... čak... si me ovde naveo za Odanu, hvala ti na tome, ne mislim, tako da i treba, u pravu si kada si rekao da ovde umirete od gladi, ja bi samo prešao preko vas, tako da... Ja se slažem sa Latićem za to, da umiru od gladi, prešao bi preko vas. Tako da što se tiče Sveti Reality, treba da ti bude, ne razumem tvoju relaciju sad s Bojanom, ne kapiram. Ne kapiram, ali imaš pravo, imaš pravo da se, kako bih ja rekla, da se ponašaš kako ti želiš i da kidaš za super finale koje želiš jako. Tako je. E, replika. Ovako, ja ne komentarišem mnogo dodelu budžeta, vi to vrlo dobro znate, ali moram malo da dam gas pred kraj. Šali se, ne moram da ga dam. Slobodno, ući ćeš u super finale. A glava otpada, samo noge i gola dupeta. Ovako, što se tiče dodele budžeta, kriminal, fijasko, debakal.
Kad i Dario Radovanović kaže, Dojčić, jer kako god se preživa da je dobro, sve nam je relevantno kada on kaže da je dobra podrška. A što si zavidan? Kad ti je Marija Malivuk najbolji prijatelj ovdje, relevantno je i to. A što si zavidan? Monstrum jedan kad ti je najbolji prijatelj. Tebi je Milan Lovčević odgovorio. Kada kažeš ovoj ženi ovdje, kada kažeš ovoj ženi da igra reality, da treba malo da se upali ovdje, zašto zameraš Danki što se upalila ovdje pred kraj? Ovu devojku si opljuvala pre nedelju dana i rekla si je sve i svašta ona tebi. Sad se ližete, a komentarišete druge posle par meseci kako su se izmirili. Tako da si tu ovom čoveku pričaš najgore stvari. Kako čuti, kako ne govori, kako ona je lik koji ovdje prolazi, kako prolazi. Opljuvala si ga, a sad si promenila mišljenje. Znam zašto si promenila Samiru Ramoviću. Ne voliš ga ni najmanje. Hoćemo dalje. Što bi rekao Munja, hoćemo dalje. Evo, skočila je ova, evo. Evo je meta. Skočila meta koja te sljubala pre nedelju dana najgore moguće. A tebi treba sada cisterna vode. Ja bih volao da se ovim pojedinim devojkama skinu fasade da možemo da im vidimo crvenilo, belilo, ali na kontu usana slađe koja je popila ovde cisternu vode pokazuje da uopšte dodela budžeta nije prijatna. I da, i tekako kad bi se obrušili o slađu, ne bi joj bilo dobro. Ajde, tako da slađo, ti si neko kode, a mogu bi da pitam i Jahmičku kad možemo da sedimo kod jezera, ali ima zakazan termin da budemo u kadru i to. To mi jako zanima. Da li su to jutarnji termini, da li su popodnevni termini, da li su večernji. Da znam kad mogu da pročekulam malo s tobom da bi bio u kadru. E, to mi je drago. Tako da slađa jedan najveći, ovdje je poltron. Jedino sam rekao da je odana i da tu ne bi izdala svoje prijatelje, to ti je respekt. A inače ovo ostao, ti ga duvaj skraćeni guzati za šiveno ušac. Za šiveno ušac me komentariše. Tako, ne znaš šta ste se upali. Tako da generalno slađe najveći poltron koji ovdje zamera mnogima. Samo kaži kakav je bilo, kakav je žena tvoja podala. Borite sami za sebe, prvo se bori sama za sebe. Radi sve kako bi došla do kadra. Tako da i tekako si ovdje... A kad sam se s tobom družila, i tekako si neko ko je ovdje totalni debakl, totalni fijasko i neko ko nema svoj stav, nema svoje mišljenje. Šta je ti? Šta je Čupavi? Šta je Čupavi? Ti mi nešto pričaš. Tako da Čupavi je tek ovdje fake, a Slađa, pošto je verovatno dobila informaciju da je gospodin sami u narodu i tekako miljenik, počela je hvalospeve na račun Samira. Tako da i tekako nema svoje mišljenje. Najveći duplja u eliti jeste Slađa. Čekaj samo da donesem. Evo je. Evo je Metla, njena najbolja drugarica. A onda vas uveče pošaljemo u izolaciju sa osobom za koju bi se diskvalifikovao. E tako. Čuti, Bestavovićka jedna. Ti si najveći dupljok, evo se stavljamo u izolaciju. Bori Terzi, evo dok ne dođe vođe, da drži malo program. Bori Terzi, opljuvala ga je kao konj. A pošto je Bora uzvratio samo uvreda, mora vam malo da vam podiđi da mu da. Ovo malo, kako da vam prošle ne dođe? Nismo mali budžet. Samo da vam reći, čemu pričamo ovdje. Tako da, kriminalni ste, pokazujete svoje lice. Katastrofoni. I meni iskreno drago. Nema mišljenje dobro lepo. Ni o njoj, ni o niti, ni o mnogim ovdje ljudima. Jedino zameram samom sebi za 7 meseci učešće, što nisam bio direktni i konkretni. Ostalo, divim se samo sebi. Bravo, Pavlović. Bravo, Pavlović. Svaka čast. E, tako. Završeno što se mene tiče. Vi ste do jaja, nego kao glumite da se ističete. Nisi bio direktan, sad si našao budeš direktan kod najbolje drugarice da mi glumite to nešto i ližete se za 5 minuta. Ajde, beš. Šta ti je degenerizam? Što se tiče, hvala Lakiću.